Legende noćne smene. Grand Black and Easy, legenda noćne smene, stigla je u Varvarin. Sa mnom je trenutno Danica koja je svoju koleginicu, čini mi se Biljanu, prijavila za legendu noćne smene. Danice, sam u pravu? Jeste, u pravu ste. Zašto ste baš Bilju prijavili? Pa Bilju zato što je i vredna i nasmejana i nikad nije tužna i znači voli da radi sve. Ništa nije odbila da ne radi, znači po tome je legenda. Pa ako ćemo Bilji onda da uručimo poklon. Pa može i Bilji. Ajme. Evo je Bilja na pauzi. Biljo, dobro jutro. Kako ste? Danica vas je predložila, u stvari prijavila da budete legenda ove noćne smene. Čestitam. Hvala. Šta mislite, zašto ste legenda? Danica kaže da ste jako vredni, da radite sve poslove, da ste stručni za sve i da ste uvek nasmejani i vedri. To je istina? Pa više mislim da je ovo drugo. Mislim i žene su uvek bile vredne, ali ja sam veliki onako... Šaljivdžija. Šaljivdžija. Znao sam. Kako ulepšavate ove tmurne sate nekad? Pa, humorom. Biljo, Grand Black and Easy vam dodeljuje ovaj paket koji se sastoji od kafice, da lakše prebrodite noćnu smenu, šolja koje ćete koristiti sa svojim koleginicama i nadam se da ima i neki kolega da popijete, i kuvala za vodu. Tako. Pa Biljo, ajde u zdravlju da pijete. Čestitam, ja sad moram na spavanje. Danice, hvala, divni ste, kuvajte kafu i cepajte, samo tako nastavite. Doviđena!